Brate, šta ćemo gorivo? Ja ne konzumiram gorivo, pa živim. Svi kažu vidi ga, Aleksić, živi ga, a niko ne zna šta je istina. To je generalno odrađeno i još sad ove komplikacije imamo. Ja. Moram ubacim kola, ću se zgazim sam sebe na ovu muku, mi fali još da se zgazim. Goj roda, brate, goj roda što se pokrčila gore, ali... I dobro jutro, prijatelji, zastava je opet na drumovima. Završena 90%, ali mora se požuri za foliju. Zakazali smo i zakasali smo, zato što smo imali neke komplikacije koje nisu baš malo vezne za zastavu, malo i ne, i onda nismo stigli da rešimo na vreme i onda se do pre 4-5 sata zastava sklapala. I opet nije sve, evo, kao što možda vidite, nije u najsjajnije sklopljeno i nije ni testirano. I krećem ja na pumpu, brate, curi meni antifriz. Sva sreća, moja braća sa niz pumpe su rekli, curi ti antifriz, ja se vratim kući crevo. Znači, ova nova creva što su stavljala ni za knisu, što se tiče rashladnog sistema, brate. Tako da, vratili smo polovno crevo i ne znamo šta će da nas čeka uz put. I plus nije teo ni gorivo da primi. Ono crevo za podušak, onaj, znate, smo promenili, sad idemo na pumpu da ga natočimo puni, da vidimo da li će da primi gorivo, da kupimo antifriz, da se krećemo polako, brate, nemamo prekidači, tablica nam nije nameštena, sad ćemo sve to da uradimo, da ju bacimo tu. Nemamo držači, nismo stigli sve da rešimo, ali da smo živi i zdravi, to je najbitnije. Jao, prijatelji, odmah komplikacije, ali jedina pozitivna stvar što je osjećaj vožnje, haos. Znači, kako se lepo ponaša, kako lepo prima gas, kako rešeno je izolacija unutra, brate, mnogo bolje se čujemo, nema ni vetrovi. Iako nismo sve najbolje naštelovali, brate, sve na žurbu, da uklopimo, da stignemo, da ispoštujemo termin kad smo zakazali, brate, a i ništa nismo stigli. Tako da, prijatelji, jurimo sad 40, ne možemo niti na autoput da ga vozimo nešto, zato što je generalno odrađeno i još sad ove komplikacije imamo, sad ću da vam pričam. Evo nas pred autoput, da proverimo samo jedan BMW serije 5 koji je imao problema sa kilometar satu, kao što možda vidite, i unapređeni su izveštaji, dopunjeni, dosta toga je promenjeno, car vertical je rebrandiran i mnogo bolje funkcioniše. Ovdje imate od 330.000 na 195.000. Proveravajte vi vaše automobile uz kod AleksićMoto, 30% popusta, link u deskripciji, uđite, proverite, unesite broj šasije i dobite rezultate vašeg automobila. Imamo problem, prijatelji, više vrsta. Gorivo imamo 10 litra pored nas, sudeći po prošloj potrošnji koju ne možemo da znamo sad da li će da bude veća ili manja, niti mi radi skazaljka za gorivo. Sudeći po prošloj potrošnji, ja sam u kantu ovde imam 100 km da pređe. A sudeći po gorivo koliko sam sipao, imam još 200-300 km sigurno da, gde mogu da pređem. I onda bi recimo mogli da stignemo do Beograda bez nekih većih problema. Mene ne bi to moglo nikada ide u zamišljenoj situaciji da upališ i da završiš situaciju. Uvek od tačke A do tačke B ne ide ovako, nego i dođe do tačku B. Samim tim, mi moramo sad da stanemo, ulazimo na autoput, ali ubrzo se isključavamo, popet uključavamo. Znači, prekidači nam fale, koji su pukovac, i nisam stigao da dođem u dogledno vreme, vidio sam čovek, ostavio mi je znači na mestu, da li ću da ih nađem, da li neću, to mi treba da rešim ti prekidači, krećemo dalje. Ne mogu da se krećem brže od 60, 70, 80, imamo 300 km, nisam stigao da je testiran kod nas, moja greška, JBG, nisam imao ni vreme, 2 sata pre spavanje, tam je završio, 2 sata odspavao i krenuo, i krenuo se sve ove komplikacije dešavaju, znači oko 2 sam završio, 4.30 sam ustao, dok sam skinuo ruku, masnoću, sve od kola i farbu i sve živo što smo radili,
trebalo mi je 30-40 minuta. Sve se to iskomplikovalo i sad se sve samo komplikuje i komplikuje. I crevo od servo mi se bilo ugasilo, brate. Osno ste zao, znači počelo je da trokira, to ću da pogledam posle, da proverimo to. Stajemo i da vidimo gorivo, da mu sipemo koliko može da primi, šta može se tu izdešava. Znači, nisam pametan, antifriz da dopunimo. Ode mi noga, prijatelji, pošto smo na autoputu, ono kad se kreće 70, brate, totalno, može se kaže više da je nebezbedno 70 nego 170. Lepo vuče i ne osjeća uopšte na 70. Ja sam petostepeni menjač ubacio, ko prati zna, i onda stvarno je rasterećena za autoput milina. Znači, pre je bilo okej, što se tiče ovako mehanički, manje više. Motor je bio dobar, kaže ga. Vuko je imao 4 brzine, bilo je dosta veće brojanje. Sad smo izolaciju nabacili, ali je više, gledaj, ovo. Tako da to nije sve stegnuto, osjećam da mi bije tu, brate. Su dosta vibracije i onda vožnja je dosta prijatna. I ovde mi noga, brate, malo mi teža, razumeš, i onda prebacim. Ne smijem da ga vozim, brate, preko 70, mislim. Neko kaže smeš, neko kaže ne smeš, ali jednom razrađuje motor. Stigo sat vreme kasnije, ali ne, šta da radim sad, ono, svu ovu muku, brate, to ne mogu da menjam. Ej, trap je u full, znači pozadi, čvrsta, napred, znači reglažu sam uradio, bomba. Kvačilo, ja ne znam, brate. Dao sam nekad mekše kvačilo, pretiskao. Stavili smo ceo set novi i sajla. Nema ono, znate, preko prati, onako kad pritisneš, ono se čuje cink, da li se čuo sajla, šta li se čuo, ko zna od prošle klipovi. Nema to više, nema ništa, sad je prijatnija za vožnju, za sad. Kvačilo full, kočnice full, lepo prima gas, motor, menjač. Malo mi je nezgodan, znači, hod mi je nezgodan, ali ono, okej. Ovako super ubacuje, super se ponaša, brate, nikad ne krči. Evo, braći, uzeli smo i prekidači. Znači, prekidači znači, kako se ovo slaže. Pogledajte vi ovi izlizani prekidači. I ovi, znači, reparacija prekidača. Evo vam Instagram u donji desni ugao. Vidite ovo kako je belo, ovo kako je žuto. To će mnogo lepše da ulepša tablu, brate, to me dosta živcira. Kad neka vozila imaju izlizane tiptke, brate, i prekidači. Hvala bratu, reparacija prekidača, brate, baš ga je profi odradio. Iako vi možda to manje vidite preko kameru, ali ko vidi uživo prekidači, reći će, brate, baš ti ovo jebački prekidači. Gle roda, brate, gle roda. Čila gore, pa da si normalno, već je padneš. Gde si kačinja roda? Nebitno. Samo neke rime bacam, nisam teo da budem vulgaran, ali morao sam da izrimujem jer mi je pala rima na glavu, vrat. Teo sam da vam objasnim neke stvari. Kad kaže neko palo mi na glavu, ne misli stvarno, vrat. Jer reč nije fizička reč. Reč to nije fizički predmet. Ne predmet u školi, nego predmet kao predmet. To nije fizički, nego misao na stvar. I onda reč ne može ti pade na glavu, a i kad bi mogla, na primjer, da postoji predmet reč i kad bi neko iskoristio tu parafrazu palo mi je nešto na glavu, pala mi je reč na glavu, u glavu, kako već, on bi mislio, setio sam se te reči ili tako nešto, ne bi mislio da mu je u bukvalni smislu pala ta reč na glavu, brate, jer ono, prijatelji, isključujemo se na nice, da izjedemo nešto i da napravimo pauzu, da proverimo, brate, ulje, vodu i sva creva, brate, da li može se sipe gorivo. Nadam se da može. Znači, moj neki proračun, ja sam potrošio pa 1000 dinara grand ovde, ima 70 km, brate, neka bude 1000, ajde, nebitno. Uđe 2000, znači, ono, postoji mogućnost da radi, ako pređe 3 na tamo, znači radi. Ako sipe 500.000 dinara, ako stane samo 500.000, ja sam ježa.
I opet ću da imam problem iz goriva. A gde je Beograd, brate? A gde smo mi? A gde si ti? Ja. Evo ga gde je gorivo, čak gore. Kako možda budeš gore, be, brate, s 20 litra? Biće problem ova, braćo. Želi smo da izjedemo nešto od stresa. Neće gorivo da povuče. Sad ćemo da vidimo šta da radimo. Rezervar da mrdimo malo ili nešto. Moramo da ga popravimo. Kako će se reši, će vidimo. Neće da vuče to što ima rezervar. Rezervar ne može da ima više od 10 litra. Sto možda pređemo 100 km da stanemo na autoput. I posle da plačemo. Sva sreća pa sam poneo lat. To mi treba. Sad ćemo da olabavimo ovi šrafovi. Ne mogu, prijatelji, sam sam. Mučim se, ne mogu da vam snimim, ali ovo ćemo da olabavimo. Možda bude upalo malo ovde. Svi kažu vidi ga Aleksić, živi ga, a niko ne zna šta je istina. Sipaj, ali neće da ga primi. Kako da sipaš, majke mu ga. Moram ubacim kola, ću se zgazim sam sebe. Nogu i muku mi fali još da se zgazim. Krenuli smo, problem nije rešen. Logično. Neće da povuče, pa brate, znači ti mu sipaš, on neće. Za razliku od BMW, ti mu sipaš, brate, on još više traži. E, ovaj neće da vuče gorivo, brate, pa ne možda ga nateraš. Čačka creva, čačka rezervoar, sad mi je malo labavljeno, malo mi spadne negde, što mi fali. Da li će se slije to gorivo, šta će radi, do čep mi stoji, nemoguće, brate, 70 km gorivo da bude do čep, znači to mi nemoguće. I imam gorivo kod mene, no, 9 litra, sigurno. Će vidimo kako ide situacija, ako ne, krajnja solucija je uključimo neki grad i na u direktnu kantu da mi, da povežem, da mi ide, da mi ne vuče za rezervoar, nego direktnu kantu da vuče. A za to vuče, brate, uzbrdo, znači u petu na mali gas, baš prezadovoljan kako ide. Sad mi podrhtave nešto gas, oko Jagodinu smo tu negde, znači pola puta, vozimo 80 i nešto mi podrhtave gas i upali se ova lampica za rezervo. E sad će da probamo da ga toknemo, sa tih 10 litra stižem po prošlu neku potrošnju, a i po do sada sudeći da sam se dovde dogegao, brate, sa goriva koje ne prima, a sipao sam 20 litra, brate, pre i vozio se i palio je i testerali je dok je uklopili. S obzirom na sve to i da smo stigli do ovde, ja znam da ako sipem 10 litra stižem u BG. E sad je trenutak istine, da li ćemo sipati na niz pumpu. To, ako sipemo, onda i priključujemo pištolju u rezervar, pa koliko se sipe, sipe i dodatno to opet punimo kantu i mirni smo. Ali to je neka zamisao. Realnost ima da bude da odem tamo i da ne primi ni 100 grama goriva. Sipano je, prijatelji moji, 7 litra, na sreću, znači dizao sam tu kola ko majmun, čak priđoš i ni momci na kraj da dizaju, brate, znači smislio sam da ga onako nakrivim, brate, s oproštenjem i da upadne gorivo u rezervar i upadne litar gorivo, otprilike toliko koliko bude u crevo, litar, litar i po, 2-3 puta tako dok je telo. Malo na prepad, prvi put sipamo i to sve iz kantu, brat, na pištolj, ne bi to ništa moglo da stane. I sve u svemu sipao sam otprilike 7 litra, što sam i dopunio posle, znači to je moja procena. I kasnije vidim na automat piše 7,5 sipano, a ja sam sipao 9,5 litra umjesto 10, da ne punim do kraja. A on verovatno je napunio, brate, to što vidi čovjek u kakvu sam situaciju, da će mi znači svaki gram goriva. Tako da imamo jedno 10 litru rezervar sigurno, za 100 km garant i ovdje za 100-200, a na 100 km smo. Tako da će se snađemo nešto sad, koje da radim kad neće da vuči. Evo smo, prijatelji, kod Mladenovac, Aranđelovac. Relativno blizu, 20-30 km od BG.
za pola sata stižemo da rezimiramo neke sad opšte stvari šta vas interesuje, znači motor kako se ponaša. I ja sam prezadovoljan, generalno on imao i okej motor. Znači Vuku je nikad nisam ono imao bilo kakvo cimanje oko to. Iako se to nikad ne zna, ali sad stvarno brate, lepo prima gas, ne trokira, znači ravnomerno baš, znači oduševljen sam. Menjač precizan, ispada iz brzinu, sve super. Dalje šta idemo, gorivo. Nisam primetio nikakvo crevo da me zeza, lepo vuče, ne trokira, znači gorivo i struja, to bi trebalo da je sve super. Ravnomeran rad ima na LR, zadovoljan sam sa rad. O, evo ga, ovaj, putokaz. 28 km. Šta ćemo gorivo, ja ne konzumiram gorivo pa živim. Idemo dalje. Voda i rasklade tečnosti, ne interesuje me, ne znam. Nisam provjerovao zadnje 100 km, ali vozio sam 150 km na autoput, pod pritisci i sve to i zamijenili smo problem koji smo imali. Radio je pre tog problema, radio je u garažu, znači mimo predašnjeg puta kad smo ga radili i sve to. Testiranje nigdje nije pustao, sad je pustio to crevo, evo sad na autoput pod pritisak, 150 km kasnije ništa, zadnjih 150 km nisam provjerovao, temperaturu ekstra drži, znači bukvalno ne mrda odavde uopšte, nit gore ni dole, znači temperatura radna, sve super, termostat sam ostavio, izbaci ga, može problem da ti pravi ovo ono, brate, za hladni uveče, šta znam, grejanje mi treba, ako baš napravi, vidjet ćemo, ako krene da glavi, mada s to nikad problem nisam imao, temperatura mi je uvijek bila dobra, kao što i sad. Kjer, dakle vi kučiki bre po autoputka za građeno sve? Grevota će na trčiv negdje, potočak. Vodu ćemo da proverimo kad stanemo, će da sipemo nekako gorivo i će da se gegamo tamo ovamo. Možda i rešimo crevo večeras u BG, sve zavisi kad zalepim foliju, kakva je situacija. To će za vas da bude naredni vlog, šta ćemo sve da radimo i da dešavamo i da vraćamo i da rešavamo problemi. Da lepimo foliju, koju će boju da ide, to ću tamo da odlučim detaljnije, ali mislim da znam definitivno koja će da bude, ali neka bude na 80-20% da sam siguran. Tako da idemo prijatelji, Bog nek nam je na pomoć uz bubanj, pa se javljamo ako izađemo. Evo nas na Vrčin prijatelji, sve je dobro. Sad smo relativno blizu, brate, valjda nismo toliki baksuzi na sve ovo sad pred kraj da me zezne. Of, stigamo ga nekako prijatelji, smuke. Ali nije Ferrari izdao, neće nas Ferrari izdati, prijatelji moji. Sad idemo da mu lepimo foliju, da radimo pojasevi. Još neke stvari smo trebali, ali iskomplikovalo se. U povratak će da budu neke druge stvari, neki delovi ćemo da uzmemo. Evo da vidite, brate, u špric kit ovo što smo naneli, pripremili, ošmirglali, tako da... To je to što se tiče zastave, spremna je za foliju. Rekao sam vam kako se ponaša, ovo je moj iskustvo s prvu vožnju. Idemo sad, a vi pratite sadržaj u novi klip. Šta smo uradili i koju boju smo stavili?